Na današnjoj konferenciji za medije predstavnici grupe građane Najbolje za Pirot naglasili su da su izuzetno zadovoljni predizbornom kampanjom, pohvalili su rad medija u Pirotu koji su pratili sve njihove aktivnosti. Onoga trenutka kada se vlast udalji od svog naroda, to je trenutak za njegovu smenu. Aktuelna gradska vlast u Pirotu se poprilično poslednjih godina udaljila od svojih građana i nema sluha za probleme građana Pirota. To je jasan znak da aktualna gradska vlast mora da se smeni. Prava prilika za to su upravo izbori koji nam slede u nedelju, a pravu alternativu aktualnoj gradskoj vlasti građani Pirota, odnosno Pirotjanci, imaju u grupi građana Najbolje za Pirot, Odbranimo reke, Odbranimo Pirot, dr. Žarko Todorović. Mi smo jako zadovoljni kako je protekla naša predizborna kampanja. Obišli smo ceo grad, obišli smo sva sela od Toplog Dola do Sinje Glave i od Crnokrišta do Srećkovca. Građani nam prilaze, zadovoljni su kako vodimo našu kampanju, zadovoljni su koji su naši ciljevi i zadovoljni su rešenjima koje imamo za građane. Mi pozivamo građane da nam puno poverenje ukažu u nedelju za okruživanjem broj 3 na listiću i daju podršku grupi građana Najbolje za Pirot. Nakon nedelje mi dajemo obećanje da ćemo u prvih godinu dana obavezno hitno izglasati prostorni plan grada Pirota bez lokacije za mini hidroelektrane. Formirat ćemo lokalni antikorupcijski forum. Raspisat ćemo konkurs za gradskog ombudsmana. Konkursi će biti transparentni za zapošljavanje sposobnih mladih kadrova za gradsku upravu i javna preduzeća. Poreska politika, kao što smo obećali, biće ravnomerna i poštena. Jednom mesečno svakako ćemo primati građane da čujemo šta su njihovi problemi. I na kraju, sigurno ćemo u prvi godinu dana trajno rešiti problem pasa lutalica u gradu i na selo. Dakle, još jednom pozivam građane da izađu u nedelju na izbore i iskažu svoju slobodnu volju, jer ovoga puta imaju alternativu aktuelnoj gradskoj vlasti.